8 časova, 43 minuta, evo nas natrag u studiju televizije Bor, nastavljamo jutarnji program, a u narednim minutima govorit ćemo o ispravnosti vode u Borskom i Zaječarskom okrugu, u Brestovačkoj banji sa gradskih česama, ali i u seoskim domaćinstvima koje kontroliše Zavod za javno zdravlje Timok Zaječar. Koliko puta godišnje se proverava ispravnost vode, na koji način i kakav je postupak ako se utvrdi da voda nije ispravna za upotrebu, neka su od pitanja na koja ćemo odgovore potražiti od doktorke Dijane Miljković. Dobrodošli u studio televizije Bor. Dobro jutro, bolje vas našla. Evo, Zavod za javno zdravlje Timok Zaječar u vašoj nadležnosti je provera ispravnosti voda u Borskom i Zaječarskom okrugu. Pa da kažemo, kako je trenutno aktuelna situacija kada je reč o ispravnosti vode? Da, sada su aktivnosti jako velike, obzirom da su stigli topli letnji dani, tek će biti i većih aktivnosti što se tiče kontrole opšte praćenja i kvaliteta vode i količine i davanja stručnih mišljenja i preporuka. Ali i pored ovog, da kažem, vremenskog i običajenog našeg rada svake godine, od kraja prošle godine i početka ove, kroz razne edukacije i kroz razne, za početak je bila samo evidencija, onda davanje podataka, kako ste vi rekli, za vodne objekte u Borskom i Zaječarskom okrugu, za koje je naš zavod nadležan i odgovoran i ovlašćen od strane Ministarstva zdravlja. Dostavili smo Republičkom institutu za javno zdravlje Batut u Beogradu podatke, znači, sa našeg terena za male vodne ili seoske vodovode i za individualne bunare, oni koji se koriste za javno snabdevanje vode, da kažem, više građana, prvenstveno ako su i škole, mesne zajednice, ne znam, domovi kulture, ambulante, prodavnice i tako dalje u jednom seoskom naselju priključene na takve bunare. I ta akcija je sada u toku, tako da otprilike imamo nekoliko tih sada frontova koji moramo paralelno da radimo, da pratimo i da izveštavamo. Da. Ako se fokusiramo konkretno na Brestovačku banju, znamo koliko tamo ima česama, kakva je situacija u Brestovačkoj banji? Ima li vode, odnosno česama, na kojima voda nije ispravna? Što se tiče kontrole javnih česmi u opštini Bor i u samom gradskom naselju, računajući i Brestovačku banju, znači to su 10-12 česmi, već po tehničkoj specifikaciji, dogovoru sa opštinskim, samo da ne pogrešim, budžetski fond za zaštitu životne sredine Bor, i svake godine postoji javna nabavka i te kontrole se, da kažem, eto, naručuju unapred, dogovore, javimo se na javnu nabavku i onda se pristupi kontrolama, kao i druge javne česme ovde u samom gradu. Ali u tom istom ugovoru i sa, da kažem, po ovoj osnovi tog ugovora, rade se i nekoliko, da kažem, seoskih vodovoda, koja su to sela, sva ona koja nisu priključena na gradski vodovod, na neko od izvorišta gradskog vodovoda. I sada suma sumarum, kad bi se reklo, znači kontrola vode u opštini Bor ide u dva pravca. Znači, kad je redovno stanje, ide, znači, kontrola vode za piće sa gradskog vodovoda ili onom kome gazduje javno komunalno preduzeće vodovod, i seoski vodovod i javne česme preko opštinskog budžeta. I sada imamo i ovaj treći detalj koji sam najavila, a to je projekat brza procena zdravstvene ispravnosti vode za piće na ovim malim seoskim vodovodima. Odabir je bio u onim selima gde nije centralni vodovod i nekoliko bunara. Da. Koliko puta se godišnje, da kažemo, tokom letnjih meseci je češće, ali koliko puta tokom godine se proverava ispravnost? Priču, znači, da fokusiramo na česme, ovo nisam vam odgovorila na prethodno, znači 4 puta godišnje radimo seoske vodovode i javne česme, uključujući i našu najlepšu, jednu od najlepših, da kažem, banja, ne samo kod nas, nego i Srbija, to je Brestovačka banja, i to je dugogodišnji, da kažem, posao i iskustvo naše unazad, tako da najjednostavnije kroz ta 4 kruga, da kažem, i na kraju godine izvodimo neke zaključke i pravimo tu neku statistiku, a normalno i izveštaje pojedinačne za svaki uzorak vode. I ja sam
baš za našu banju izvukla, da kažem, za 2 godine unazad, to je za 15. i 16. Može se izvesti jedan zaključak da su vode u Brestovačkoj banji, znači na nekim javnim česmama, to jest kako su one obeležene od davnina, da su i lekovite i oligomineralne i deklarisane kao voda za bubrege, voda za živce, voda za želudac i za oči. Da, te 4 vrste, da kažemo, oligomineralnih ili mineralnih voda koje mi uzimamo i uzorkujemo, može se reći da 50-50% ide na jednu stranu, znači ispravna je najčešće voda za želudac, usaglašena sa pravilnikom o higijenskoj ispravnosti vode za piće, tako ih radimo, ne kao mineralne, zato što se one toče na, direktno sa česmena, otvorene su, ne flaširaju se i koristimo, znači, zakon o vodama i pravilnik o higijenskoj ispravnosti vode za piće i ispravna bude voda za oči, dok iz ove statistike, da kažem, ispadaju voda za bubrege, ona obično bude bakteriološki neispravna, a voda za živce nekad bude, znači njen pH je specifičan, on bude nekad i veći, a to su mineralne vode, one obično imaju veći pH ili alkalni, ali to nije nikakav problem, kao i opet pojava, da kažem, tih fekalnih bakterija, što bih, mi smo to istraživali ranije i kolege stari od mene i ja, pa i mlađi sada, najverovatnije treba da se proveri sama zacevljenost, sam taj odliv vode, najverovatnije da se napravio to taj jeste neki problem gde voda komunicira, znači, sa onom sa površine i najverovatnije u tom delu. Ako se desi da neko ne bude obavešten o tome, ne čuje i nema jednostavno informaciju da voda nije ispravna, kada govorimo o ovim banjskim vodama, i koristi i dalje tu vodu, da li to može na neki način da mu nanese neke zdravstvene tegobe? Pa evo ovako, higijenski neispravna, to je zdravstveno neispravna voda u bakteriološkom pogledu, ako je u bakteriološkom pogledu, a i u hemijskom i fizičko-hemijskom, ona predstavlja put prenošenja, znači, tih nekih, da kažemo, bolesti. Pa bi to bilo ovih nekih bakterija koje mogu da izazovu neke crevne bolesti ili tegobe ili simptome. Obzirom da se u tom jednom uzorku koji je prosto voda stalno teče i vi jednog momenta, šta je uzorak, znači dođete, zahvatite 250 ml vode, a u drugoj ambalaži litar do litar i po, i vi sada u toj diluciji i u toj količini kada se u laboratoriji prave preparati, tako vi pročitate da ima, ne znam, jednu, da kažemo, koliformnu bakteriju koja ne bi trebala da se nalazi u vodi. Ta jedna živa klica, takozvana, ali je ona sada streptokoka ili već koliformna bakterija fekalnog porekla, ona po pravilniku ne sme da se nađu u toj količini vode. Ali ako ja sad to popijem, a to je čaša vode, znači 2 decilitra, to je mala infektivna doza i jako je veliko razblaženje da to nešto mom organizmu, da kažem, poremeti zdravlje u smislu da ću ja imati te neke određene tegobe. Šta se u stvari dešava? Treba, znači, da se zatvori onaj lanac, infektiv, takozvane lanac, znači kada nastaje jedna infektivna bolest, ako se on negde kida, a ovde bi bilo da je mala količina ili infektivna doza, do bolesti nikad neće doći. Upravo je to, da kažem, taj fenomen da kada se desi, ako se desi, a ne bi trebalo da se takve vode koriste za piće, jer mi takvu preporuku i dajemo, dođe u ljudski organizam, onda neće se manifestovati, da kažem, neka bolest. Po zakonu i o inspekcijskim službama, po zakonu o vodama, po pravilniku koje sam navela o higijenskoj ispravnosti vode za piće, vode koje ne odgovaraju pravilniku, one se, znači, daje mišljenje za njih, one ne bi trebale da služe za piće i treba da budu takvi vodni objekti obeleženi, označeni, znači na vidan, na jednom vidnom oznakom, prvenstveno su to neke table, da li bile metalne ili u foliji od hartija, gde daje jedno obaveštenje korisniku da se ne preporučuje takva voda za piće ili se prosto prepiše ono mišljenje koje mi dajemo iz zavoda.
Dobro. Dakle, najbitnije je to da ukoliko neko nije obavešten ili jednostavno dešava se da se te table uklone, sklone, da ih eto neko baci. Ali zato uvek smo mi tu, mogu da se obrate nama, mogu da se obrate znači i odeljenju zaštite životne sredine ovde u Boru, da konsultuju naše saradnice i koleginice koje su jako, da kažem, dobri naši saradnici, one izlaze i na teren i da prosto može i sanitarnoj inspekciji republičkoj prosto da popričaju na tu temu i neće biti nikakav problem. Da, to što se tiče ovih banjskih voda i česama, kakva je situacija u gradskom delu? Da vam kažem, za razliku od ovih koje znamo da su dubinske, mineralne, sve ostale česme u Boru su otprilike kaptirani izvori i one su nesigurne. Mahom su bakteriološki neispravne, neke su i hemijski, ali češće su bakteriološki. Za njih isto važi pravilo. Znači, ako sada u ovom, mi smo obnovili ovaj ugovor i u toku su, već su urađeni jedan krug, analize su znači u toku. Ovo što sam vam rekla, to je bilo od 22.4. za Brestovačku banju, zaboravila sam da kažem, ispred na Borskom jezeru takođe uzorkovana voda. I ona je ispravna. I ona je ispravna, tako, bila. Tako da smo se mi pripremili, to jest opština nas je aktivirala pred sam uranak, prvomajski praznik. Kada je to veća cirkulacija ljudi, da. A sada već ovo ulazimo u ovu redovnu sezonu. Da, i da. Takođe će biti da izdata mišljenja, ali u principu, znači, te česme u gradu moraju biti obeležene ili da se to, eto, preko vaše kuće da jedno saopštenje da se vidi koje su. Što se tiče seoskih voda, odnosno bunara, da li neko može sam da ustanovi da, voda, da, da voda nije u redu? Može. I šta onda? Kome može sam, znači, hoću da kažem za Bor, nešto sam danas gost u vašoj emisiji ili što se došla sam od jutros u Boru, jako se lepo i prijatno osjećam i drago mi je, ali mislim da se dosta vodi briga i računa o kvalitetu i o zdravstvenoj ispravnosti vode u Boru, jer smo eto nabrajali po nekoliko osnova, tako da i u seoskim sredinama gde je organizovano preko putem seoskih vodovoda, mislim na Gornjane, na Bučje, na Zlot, na Šarbanovac, sad nekog ću sigurno neko selo da ispustim, ali sve jedno, znači znaju tamo ljudi, ovaj, da, i to je znači 4 puta godišnje se kontroliše i tako i stoji u pravilniku. Za ona mesta, možda udaljena ili zaseok i tako, gde nije obuhvaćeno ovim ugovorom, ali mahom je obuhvaćeno sve. Znači, gledalo se da se svi, da kažem, potrošači vode budu obuhvatili smo ih kroz ovaj projekat. Tako da smo par nekih bunara na preporuku opštine, a i na našu, znači imali u Boru mimo onog što nam je već Svetska zdravstvena organizacija, Institut za javno zdravlje Batut poslao. Pa u Boru su rađeni, da kažemo, mimo onog što je po klasteru bilo, znači uzeta jedna voda u Bučje, u Gornjane, u Luku i u Toplu, vidite, znači išli smo i tamo. Uzeli smo i par bunara u određenim, znači, selima tamo gde znamo da nije obuhvaćeno seoskim vodovodom, poput, ne znam, nekih bunara u samoj Slatini, mada oni jesu na gradski vodovod, onda u Brezoniku, mesnoj zajednici i tako. Hoću da kažem da je pokrivenost kontrolama jako velika, dobra je, uvek može biti i bolja, a za one ljude koji imaju svoje individualne bunare ili vikendaši, ne znam, ili kuća na svom imanju, znači slobodno mogu da se jave nama u zavodu u Zaječar, može da bude kontakt i opštinska uprava u Boru i vodovod, na primer, zašto da ne, i to se dešava, pogotovo u letnjem periodu, ili u sam naš zavod, onda naš čovek dođe, izvrši uzorkovanje, za 7 dana oni dobiju rezultate sa mišljenjem za njihov konkretan objekt. Hvala vam najljepše na svim ovim informacijama. Evo, drago nam je da je voda u Borskom okrugu generalno ispravna za piće. Ukoliko nešto neko posumnje, može da se javi, prijavi i da se to ponovo isproverava. Znači, uvek, samo da zaključim, uvek postoje, znači, mere koje mogu da se daju u datom momentu, makar one bile nekad i neprijatne, da li za korisnike ili za poslodavce, tako da, znači, službe funkcionišu na terenu i uvek može da se brzo otkloni bilo koja nepravilnost. Hvala vam još jednom.